Pripadnici saobraćajne policije u Kruševcu podneli su prekršajnu prijavu protiv nasilničke vožnje protiv muškarca koji je upravljao automobilom sa čak 3,07 promila alkohola. I ovo nije prvi put. Pre 11 dana protiv ovog vozača podneta je prijava za isti prekršaj. Tada je vozio sa 2,98 promila alkohola u krvi. Šta je u ovom slučaju adekvatna kazna? Treba li razmisliti o trajnom oduzimanju vozačke dozvole, ali i o potencijalnoj zapleni automobila? O tome ovog jutra pričamo sa Duškom Pešićem. On je vršilac dužnosti direktora Agencije za bezbednost saobraćaja i profesorom doktorom Borisom Antićem. On je profesor na Saobraćajnom fakultetu. Dobro jutro i dobrodošli u Uranak. Pričali smo malo pre nego što smo krenuli uživo. Kako je moguće da neko ima toliko alkohola u krvi? Ja sam šokirana, zar ne postoji neki trenutak kada se onesvestite? Pa kada je reč o koncentraciji alkohola u krvi, neka medicinska istraživanja pokazuju da već sa nekih 4 promila nastupa takozvano komatozno stanje i smrt. Međutim, alkohol se individualno, da kažem, odražava na to kako će se neko ponašati. Tako da, kod konkretno ovog vozača, ja mogu da pretpostavim da se radi o bolesti, da se radi o čoveku koji je zavisnik i koji je, možda će zvučati onako marginalno, ali utrenirani alkoholičar, da li me razumete? Neko ko svakodnevno konzumira velike količine alkohola. Upravo tako, dakle, kada bi neka osoba koja inače ne konzumira alkohol imala tu koncentraciju alkohola u krvi, ona bi bila praktično, apsolutno nesposobna za učešće u saobraćaju. Dakle, ne znam da li bi uopšte ne da učestvuje u saobraćaju, da li bi mogla da učestvuje u saobraćaju i kao pešak, da li bi mogla da hoda, da li me razumete? A pogotovo da sprovodite neke manevre, neke veštine, neke rutine koje su važne za upravljanje motornim vozilom. Šta je po vama adekvatna kazna za ovakav prekršaj, da ga tako nazovem? Pa, pre svega ja bih pohvalio saobraćajnu policiju, jer recimo samo u proteklih 5-6 dana više od 40 vozača je isključeno iz saobraćaja, a kod više od 30 je prepoznata nasilnička vožnja i bila je vezana za alkohol. A gde je granica, izvinjavam se, te nasilničke? Šta je nasilnička vožnja, šta je vožnja u alkoholisanom stanju? Nasilnička vožnja je nešto što je definisano u Zakonu o bezbednosti saobraćaja i kaže grubo kršenje saobraćajnih propisa, pri čemu se ne pokazuje obzir prema drugim učesnicima. I u nasilničkoj vožnji su izdvojena 4 prekršaja. 2 uzastopna prolaska kroz crveno svetlo u roku od 10 minuta, zatim preticanje kolone vozila na punoj liniji, pri čemu prelazimo vozilom preko pune linije, prekoračenje brzine u naselju za više od 90, a van naselja za više od 100 km, i potpuna alkoholisanost, dakle vožnja u alkoholisanom stanju sa preko 2 promila. To se karakteriše kao ta 4 prekršaja su posebno izdvojena kao nasilnička vožnja. I šta se dešava kada policija uhvati? Pa ako je recimo samo bio alkohol i imalo je preko 2 promila, vozač se automatski isključuje na 24 časa, zatim vodi se na trežnjenje, 12 sati će biti zadržan u policiji, a pored toga ide i niz kazni. Je li on može da vozi posle tih 24 sati? Posle tih 24 časa zavisi da li je bio kod sudije za prekršaj i zavisi kada će mu biti izrečena mera zabrane upravljanja motornim vozilima. Nekada će to biti automatski, a nekada može da se odredi neko drugo vreme. Dakle, zavisi od postupka sudskog. Ono što negde taj vozač koji je uhvaćen sa preko 2 promila alkohola u krvi, on će automatski dobiti 15 kaznenih bodova, dobit će 9 meseci zabrane. Šta znači 15 kaznenih bodova u odnosu na koliko je najviše moguće imati? Najviše može 18 kaznenih bodova i tada se oduzima vozačka dozvola i onda ti vozači dolaze u Agenciju za bezbednost saobraćaja i pohađaju seminar za nesavesne vozače. Seminar ima nekih 40 časova. Obavezno je prisustvo na svakom seminaru, dnevno sme najviše 3 časa da ima, dakle to je nekih 13 dana po 3 časa. I tek posle toga može da se vrati. Posle toga polaže, ali na seminar u agenciju može da dođe tek, pošto je
sve kazne, dakle, su prošle i kad prođu sve kazne, kad prođu još 90 dana od isteka svih kazni, onda može da pohađa seminar. Ono što također želim da naglasim jeste da prvi put se vozačka dozvola oduzima sa 18 kaznenih bodova. Kada jednom izgubimo vozačku dozvolu, onda sljedeći put sa 15, pa sljedeći put sa 12 i sljedeći put sa 9. Neka istraživanja nam, koja smo mi sprovodili, govore da za 8 godina od kada agencija sprovodi seminar, da je u proteklih, dakle, 8 godina 32 vozača dva puta izgubilo vozačku dozvolu, odnosno dva puta je pohađalo seminar kod nas u Agenciji za bezbednost saobraćaja. Ono negde što nam još statistika govori jeste da su to uglavnom muškarci, 98% su muškarci i negde prosek godina 38. Dakle, nismo to samo mladi ljudi, jako bismo to očekivali. Kao što imamo percepciju. Kada govorimo već o podacima, još jedan interesantan podatak ću vam kazati, 70% vozača koji su, da kažem, stradali u saobraćajnim nezgodama, kojima je prepoznat alkohol, imali su više od 55 godina. Dakle, nisu mladi vozači dominantno problem u saobraćajnim nezgodama sa poginulim, nego upravo ovi stariji vozači koji su negde, s obzirom na svoje iskustvo, spremni da popiju neku i da sednu za volan. I negde kad posmatramo ove vozače, negde više od 8000 vozača je prošlo kod seminar kroz Agenciju za bezbednost saobraćaja, negde se tri prekršaja dominantno izdvajaju. Juče je, izvinite što vas prekidam, izašla vest, pošto ste sad pomenuli godine. Čovek od 70 godina, čini mi se, 84 saobraćajna prekršaja. U Smederevu je. Jeste, u Smederevu. Imao je za neregistrovano vozilo i vozio je takvo vozilo, a sistem u MUP-u je tako napravljen da neko kome je istekla registracija, kada prođe pored određenih kamera, prepoznaju se tablice i samo su mu se dodavala jedna po jedna prijava. 84. Veoma dugo je, znači, vozio neregistrovan auto. Ove, profesore, da se vratim na ovu temu. Postojale su razne inicijative da se oduzima za ovakve prekršaje automatski vozačka dozvola na neki duži period. Pravnici su naravno reagovali da je i čak i da se oduzima vozilo, da. Šta vi mislite, koja bi bila adekvatna kazna za nekoga ako se, na primjer, evo dva puta u 10 dana zatekne u ovakvom stanju za volanom? Pa, očigledno da je tu došlo do pravnih nekih, ajde da kažemo, možda situacija da ovom vozaču nije bila izrečena kazna, odnosno nije bio upućen na izvršenje kazne. Implementacija kazne, da tako kažemo. Tako da je on tom nekom među periodu uspeo da skupi još 15. On je praktično, ako imao jedan manji prekršaj sa kaznenim poenima, on je već dva puta praktično izgubio dozvolu. E sad, ima još jedna stvar, Borise, ovde vrlo važna. Veliki broj vozača koji je kod nas na seminarima, bez obzira što mu je oduzeta vozačka dozvola, on i dalje nastavlja da vozi. Možda je i slučaj... Ali zašto je omogućeno ljudima koji naprave ovu vrstu prekršaja da mogu, na primjer, da kažu, ej, ja ću da vam donesem vozačku i da mi krene da teče taj period moje zabrane u julu? Pa dobro, nije baš tako. Jel nije? Ima, potpuno je kod ovih vozača drugačija situacija. Aha. I drugačije sudije za prekršaj gledaju. Zavisno od kazne. Ali mora da postoji neka procedura, upravo tako. Ono što ja želim da vam kažem da je zakonom koji već imamo nekih, da kažem, 12 godina, promenjen smisao vozačke dozvole. Ranije je vozačka dozvola predstavljala jedno pravo i vi kad dobijete vozačku dozvolu i ako napravite neke prekršaje, samo sačekate da vam prođe to vreme koje je bilo 3 meseca ili 6 meseci i dozvola vam se vrati sama od sebe. Ovde sada, kada skupite tih 18 poena, vi morate niz stvari da odradite da bi ponovo povratili vozačku dozvolu. Dakle, vozačka dozvola je postala privilegija. Šta treba da uradite? Pa upravo ovo što vam je Duško rekao. Dakle, morate poplaćati sve kazne. Morate idete na seminar svaki dan tamo da se upisujete kao... Ali to je samo za određene prekršaje, ne? Ne, to je bez obzira. Znači, kad skupite 18 poena... Aha, bilo kojih. Bilo različiti prekršaj nose različit broj bodova. Dakle, i tek posle 90 dana vi ponovo polažete vozački. Praktično, morate puno stvari da uradite da bi vam se ta vozačka dozvola vratila. E sad, napomenuli ste oduzimanje vozila. Iskren da budem, ima i takvih praksi u svetu. Ima.
Da, posebno u Americi, gde se čak ta vozila prodaju i novac uplaćuje u funkciji, da kažem, testiranja, usavršavanja, istraživanja u bezbednosti saobraćaja. Kod nas to nije zaživelo, zato što, ajde da kažem opet, neke pravne norme po pitanju svojine i tako dalje. Nisam, ja sam ipak inženjer, nisam pravnik, tako da ne bih mogao da se upustim u to. Ali moram da priznam da koliko god građani ne vide, mnogo se radi u bezbednosti saobraćaja u poslednjih, ajde da kažemo, dvadesetaka, posebno u poslednjih desetak godina. A što se ne vidi? A što to kažete da građani ne vide? Pa građani, ja mislim da ne vide, ali ja vam moram reći da je Srbija na jako dobrom putu po pitanju bezbednosti saobraćaja, što govore svi podaci. Mi imamo, da kažemo, već duži niz godina Agenciju za bezbednost saobraćaja koja, da kažem, na nacionalnom nivou sprovodi brojne aktivnosti. Takođe, imamo Ministarstvo saobraćaja koje, da kažem, usaglašava norme, sprovodi različite izmene i usaglašavanja, da kažem, tih nekih direktiva, gde sad, recimo... A da li statistika, izvinjavam se, onda govori u prilog tome što vi kažete? Govori. Dakle, kada posmatrate situaciju u saobraćaju, imate, recimo, kao jednu piramidu, imate najveći broj ljudi koji se ponašaju pravilno ili retko prave prekršaje. Ponekad imate jedan broj ljudi koji, ajde da kažemo, desi im se malo češće naprave prekršaj. A gore na vrhu te piramide, jedan mali broj ljudi su ovi koji su nepopravljivi. E, te nepopravljive moramo naći način kako da ih isključimo iz saobraćaja. Kako da ti ljudi, dakle, koji su skloni da najgrublje prekršaje prave u saobraćaju, kako da ih odstranimo iz saobraćaja. Da, kažemo, vozite se taksijem, unajmite vozača, idite peške. Možemo ako promenimo zakonu te odredbe, odnosno ako to bude rešenje u zakonu. Inače, nije to nešto da je novina. Zakon ovaj koji je usvojen 2009. godine, pa su išle javne rasprave i slično, jedan od predloga koji je dugo onako stajao je bio taj da toj maloj grupi vozača koji nisu spremni da promene ponašanja, da dođe se do toga da im se trajno oduzimaju vozačke dozvole. I to je bilo 2005. 6. godine i, kao što ste malo pre rekli, zbog nekih, da kažem, odredbi Ustavu, zbog nekih pravnika koji su tada tumačili Ustav i pravo i smatrali da se ugrožavaju prava građanima. To na kraju nije ušlo u zakon, ali ne znači da neće kroz... A kako je u okruženju? Pa i u okruženju nemamo te mere. Imamo u nekim drugim zemljama, Boris je malo pristakao, imamo Ameriku, imamo Kanadu, imamo Australiju, u tim zemljama ne samo da imate oduzimanje trajno vozačke dozvole, nego imate i oduzimanje vozila. Imovine, da. Jeste, ali to su za neke prekršioce koji čine najteže saobraćajne prekršaje ili neke povratnike koji koriste i vožnja pod dejstvom alkohola. Više puta uhvaćeni pod dejstvom alkohola. Ali veoma visoke količine alkohola. Kao tako je, ili narkotici. I to je negde veliki problem u svetu. Nažalost, stigao i kod nas taj problem i evo i mi u poslednje vreme isto imamo problem sa narkotikama. Još jedan od problema, izvinjavam se, koji želim da napomenem, koji nije prepoznat od strane stručne javnosti i nije zbog nekih pravnih normi ušao, da kažem, u zakon, jeste to što se počiniocu jednog prekršaja, recimo ako pričamo o alkoholu, izriče mera zabrane za upravljanje vozilom određene kategorije kojom je načinio prekršaj. Dakle, ako sam ja vozač kamiona... Da, i načinili ste prekršaj. Da, ja ću dobiti 15 kaznenih poena. Za kamion. Meni će biti, da, za kamion. Ali ću ja i dalje moći da vozim putnički automobil. Ili, ne daj Bože, autobus. I sad, stručna javnost je bila mišljenja da čovek koji je, reći ću, bolestan. Dobro. I tako učestvuje u saobraćaju. On je bolestan i kad vozi motocikl, i kad vozi putnički automobil, i kad vozi kamion. I svako vozilo. Da me razumete. Ali su te pravne norme bile takve da vi možete da mu izreknete meru vezano za konkretan prekršaj i konkretno činjenje, dakle, tom kategorijom vozila. E sad, meni je to bilo čudno. Ja sam pitao kolege, čekaj, ako neko uradi nešto sa pištoljem što je protivpravno, a kući ima još 5 pušaka. Da li ćete vi njemu oduzeti samo taj pištolj ili ćete mu oduzeti svo to vatreno oružje? I šta su vam rekli? Pa nisu imali baš dobar odgovor. Šta vi kažete na to? Pa vidite, generalno mi danas pričamo dosta o kaznama i o represivnim merama. Ja ono što želim da istaknem jeste da od 2009. godine i sistem kažnjavanja je kod nas i tekako promenjen. Do 2009. godine, kada je u pitanju kazna, bio je samo taj jedan deo, a to je represivni deo.
kazne. A sada? Sada imamo i vaspitni deo i edukativni deo. Dakle, trudimo se da svaka ta kazna neće imati isti uticaj na nekoga, recimo ako posmatramo nekoga koji ima dosta novca i nekoga koji ima malo novca. Ta novčana kazna neće na njih dvojicu delovati na isti način. Zato moramo da nađemo načine da na svakog počinioca podjednako utičemo. Zato je uvedena, pored novčane kazne, i kazna zatvora za određene prekršaje, zabrana upravljanja motornim vozilom. A koliko nam se promijenila svest kad je u pitanju bezbednost u saobraćaju? Pa ja mislim... Vi dugo radite na tome kao agencija. Koliko, je li imate neku statistiku koja govori u prilog tome da smo pametniji? I imamo statistiku, naravno, i mislim da smo na dobrom putu da se menja svest. Recimo, 2013. godine, kad smo počeli da pratimo i da merimo indikatore bezbednosti saobraćaja, tada je recimo 68% bila upotreba pojasa. Danas je 84% upotreba pojasa na prednjem sedištu. Recimo, 2013. je 32% bila upotreba sedišta. Danas je 62% upotreba mislite, sedišta. Mislite, za decu. Tako je, dečjih sedišta. Ono gde negde nismo dobri jeste upotreba pojasa na zadnjem sedištu. Bilo je negde 2 do 3% 2013. godine, danas je to 20%, još uvijek smo mnogo, mnogo daleko od razvijenih zemalja. Menja se, što kaže Boris. Šta možemo da uradimo da bude brže? Jedna od osnovnih stvari i negde zakon koji smo 2009. godine usvojili nam je i tekako dao mnoge mogućnosti koje još uvijek ne koristimo. Jedna od takvih mogućnosti je sistem saobraćajnog obrazovanja i vaspitanja da se uvede u škole. I svi ovi vozači danas koje imamo, koji imaju 20, 25 godina, 30, upravo ovakve prekršaje prave što nisu prošli kroz jedan takav sistem obrazovanja u školama. Dakle, on će u autoškoli da uči o tome koja je brzina u skladu sa određenim znakom, koja su pravila raskrsnice i slično, ali negde kroz saobraćajno obrazovanje mi treba ga naučimo o opasnostima, o rizicima, o tome da stekne osjećaj odgovornosti prema drugim učesnicima, prema sebi, prema svojoj porodici. Taj vozač, recimo, neki dan smo imali isto vozača koji je preko 200 vozio u Beogradu, preko 200 brzinom. Tog vozača moramo negde da naučimo da s tom brzinom... Koja odgovornost dolazi... Tako je, da s tom brzinom, ako je u nekom drugom vozilu neko dete, da ono neće imati šanse da preživi. Posebno ako je neka beba i sedište, ako ima, i ako ima pojas, to su takve brzine gde drugi učesnici, ali i on sam neće imati šanse da preživi ako dođe do saobraćajne nezgode. Dosta toga se radi. Ja zaista moram da kažem, na saobraćajnom fakultetu već, da kažem, duži niz godina postoji samo smer za bezbednost. Dakle, mi školujemo kadrove koji će dakle, se baviti bezbednošću saobraćaja, dakle, kada završe tu svoju akademsku karijeru. Ali mi moramo sa decom krenuti danas da radimo, jer će ta deca za 20 godina ili 30 godina biti upravljači, ministri, donosioci odluka i tako dalje. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za današnji uranak.